Ljudi, znači, mi smo sad prozvali kaj su Izice i Đorlenke. Sada smo se odlučili ići u Garden Mall, idemo ja kupiti joystick. A pošta je kasnila i mislili smo da će tenisica doći tek od utoraka, ali dobro, imali smo sreće. Možeš malo glasnije to reći. Imali smo sreće, pošta je došla na vrijeme. Dobro, znači sad idemo kupiti taj joystick, idemo kupiti nešto za tortu, idemo kupiti balone. Ja balone ću sutra kupiti. Ma danas ćemo se ja i ti kupiti. Dobar dan. I ja mislim da je to. Javimo se kad dođemo u Garden Mall. Dobro, kupili smo mu Izice, sad kupili smo mu Jordanke, kupili smo mu novi bicikl, kupili smo, idemo mu joystick kupiti. I rekao je Raul da je Nikolas dobio jako puno poklona, jer je dobio jako skupe bicikli, tako to nešto nebitno. Pa jok. Oni kad su bili manji, kad su se htjeli voziti, dobili su i oni tada bicikli. Pa i oni isto. Ali Nikolas je najviše na biciklu, ide stalno na to igralište. Dobro, ja sam na rumbilu. Tako je. E, a sada zašto je Nikolas dobio određeni broj poklona i to ja ne volim njih, ja uvijek volim da su oni svi tu negdje, uopće nebitno. Sad ti objasni zašto je Nikolas dobio toliko poklona. Evo, molim te. Ali da dobije toliko poklona, zato ništa nikad ne traži. Mislim, kao traži, ali ne kupuje nikad. Jel kad god da neće nego ima 10 godina, ja sam nosio 10 godina pepko. Pa uopće nije bitno, Kajl, on ništa neće, mi idemo back to school, on ništa neće, on, njemu to ne treba, njemu to ovo, njemu... Pa kad ima sve od mene, on si je htio te Jordanke, on Izice nije ni htio, on si uzeo Delan Zebra i njemu su te najbolje na svijetu, evo to je Nikolas, ali on kad neš hoće, on to hoće, ko kad je dobio mobitel. Da, sad smo osvojen tu, ovaj je to kad smo naručili, ja i mama smo još gledali kao da meni uzmemo Izice jedne, tamne. Tamnije nego ove, da. Ove, dobro, i da si još uzmem niske fajtice. Ma da sto pari, ma daj za pa dobro, kaj? Ma daj za pa ali te nisu baš tako skupi. Tak ti Jordanke smo naručili za rođa sve i sad su male, su mi. Pa to je nevjerojatno. A jok, 42 mi treba. Pa dobro, prodat ću ih. Pa nećeš da ćeš ih Nikolas. Ne, treba njemu to dvoja. To ti si ih pet puta obukao, ma ne. Pa dola. Kad su i male, kak da ih nosim? Pa da, nosit će ih Nikolas. Pa prosto ću, kupit ću si nove, kaj će njemu dvoje? Dvoje, on će sve potrebati. Mi sad idemo, gdje? Po šta idemo, po? Po joystick i po tortu neka. Ajde, idemo, skoro smo u McDonald's, mogli smo ići na stalo. Ajde. Budemo poslije. Da. Ja žurim, jel moram na roditeljskih kod Elan, tako da idemo karte. Moraš stisnut broj 1. Ajmo. A gdje mogu micat, babinjak? Babinjak. Joj, kaj je ovo? Skoro sam pala, jebote. Ajme, to je klisko sve u vodi, a ja u ovima, ono. Jeste vidio kak sam skoro letela, ko jebote pi? Pa znaš kak su ove skliske, ove niš ne valja, ove od Adidasa, to je sve go... Užasa, misli da ja za tom trčim, kreten mali, ajmo. Dobar dan. Ćemo boju, ajde, da vidim. Plavi? Kakav je ovo, možda ovo je mijenja boje? To je smeć. Pa isti je, kako može biti smeće, pa isto košta. Ali to smo dobili za Božić crkomu nakon dva dana. I na žicu. Pa ovo nije na žicu, Raul. A je. A ovaj? Taj, biraj. Prijeve plave, da. Mm. Ajde, pretraži. Prosto. Dobar dan. Može. Treba vam PlayStation za 4, PlayStation za... To je jedino što imate, to sam žičan. A koje on inače ima, kaj postoji bežični? A ne, njemu je rođeno nedelju, onda ćemo sad privremeno kupiti ovaj, može plavi? I to je dobar? Okej, okay. Okay, super, i dobro sam prošao. Sve ime. Je, sve, okej, okay, može, ajmo. Ljudi, kupili smo joystick, nije imalo bežicu da sam žicom. Sad idemo u Miller kupiti neke slatkiše u Skuda s jakinkom, to nemamo tako ići. Točno sam znala, dobro. Evo, možemo sput parfema pogledati, a neće, zato ćemo naručiti, jel tako, mama? Da, hoćemo njemu kupiti neke, ti sad nisi bitan, bitan ja. Sad ćemo parfem dobiti u prošle godine za rođene 3 parfema. Dobro, kaj onda dalje? Ne treba.
Sad možemo ići kupiti ove slatkiše neke. Dobro. I kaj, onda idemo kupiti Pinterest parzitor. Da, idemo onda. A koliko je sati? Negdje 7, da vidi koliko je sati. 6:45, točno. Odlično, znači u 7:30 moramo... 6:45. 7:25 moramo krenuti. Dobro si? Ne, ja sam bolestan. Kaj on voli? Do Kinder Bueno ćeš misli. Pa na vezu, neće ju za mog Nikolasa, kaj mu je. To neću, to su mi glupa voće. E, daj moram ići po zadačnicu. Daj brzo. Brzo. Dobro, zadačnicu, ovu nove za... Nove vicure. Kako budala. Evo je tu marker, sam ja ajde. Oni... Dobro, ajde, ne treba nam sad marker, treba nam zadačnica. Ček da nađemo zadačnicu. Beskućnice. Daj odimo lijepo neku čokoladu, kupi nešto, mu lijepo kup. Zakaj ste svi bolesni na taj Miloj, fakat ne aš kaj odat. Nećeš sebi, nek ćeš kupit njemu nešto. Pa gledaj tu mu kupi nešto. Neću to, to mi nije fino. Ove mu tu kupi, ovo mu kupi. Kaj to? To mu kupi. Miš da on to voli, mama? Ne. Ne. A kaj voli on? Idemo mi tam na Kinder Bueno. A on ne voli Oreo. Pa ne jede ga baš tako neće. Ne, a Jelen kaj voli, kaj što sestri kupit. Možda voli ovo. Pa ne, a kaj sestri kupit, možeš reći? Kaj Jelen voli od ovog tu? Ona voli čokolade. Pa dobro, nisam baš sigurna da ona voli čokolade. Kinder jaje. Pa mislim dobro da, e to je kupi, ta tri, gledaj kak je to lijepo. A kaj ćemo uzeti Nikolasu, ajde gukni tu nekaj. Da uzmemo Kit Kat, to smart jes. Pa ne znam, to mi se baš ne, ja bi one mini da uzmeš dole. Ove tu, vidiš? To uzmi, da, to. Da, i uzmemo tu još nekaj. Evo, kupimo ovaj Kinder Bueno, ovaj tu. Da, to, evo ga. Okay. To je dosta, ajmo. Imam ja vas. Evo ga, sve smo kupili, ajmo, treba nam i vrećica, sve nam treba. Joj, majko, e. To želim. Hvala. Bog, Marko. Reci. Sve on meni nosi, viš ti kak je on dobar. Ajmo. Da meni skliže. Meveri se užasno ovima skliže, ja ću se ubiti. Kud sad idemo? Aha, za tortu. Evo ga, ajde, pas da neš ne ubeš, sve sakri to tu. Hejteri. Ajde, tako? Zatvori to. Hejteri. Prekini, ajde, idemo. Ovdje nam je skladište, inače gdje se sprema cvijeće. Možete, čekajte. Evo, tu se inače sprema cvijeće. Tu je zaliha svile za sisate. I tu nam je hladnjača. Čekaj, možeš? Ajde. Spremi, tu ne idem. A sad trebam i vijence su mi tu. E, tu. I daj tu vidi sad kaj njega. Vidite, sad trebam vijence. I ovo sve za cvjećarnu. Ajde, spremi joystick. Vidite vi koje mi peripetije stalno imamo, koji smo mi lučaci, kaj je njegovo? Kaj je njegov Kinder Bueno. Dobro. Ovo tu. Da, ja mislim da to. E, još nešto si mu kupio, onu lizalicu, lizalicu si mu kupio. Lizalicu i žvake neke. Pa dobro, to mu možeš sad dat, kao da si mu nešto kupio. Ovo ću mu sad dat. Da, okej. Okay. Ali ima još to. Ne, e, ovo tu. Ovo tu smo. Aha, ajde, evo ga to sprema, idemo sada. Ajmo u kuću. Idemo do arene. Idemo još kupiti nešto sve za Nike vrođendan. Idemo kupiti nešto za tortu, da oni dovrše i ja se idem kupiti da napravim svoju tortu. Hoću kaj što radi tortu? Da, cheesecake. Hoćeš ti to napraviti? Da. Onda ću ja napraviti Kinder Bueno i Karpati, a ja sam mislila dvije Karpati raditi, ali onda neću ti napraviti cheesecake, ja ću Kinder Bueno i Karpati ćemo napraviti. Hoćemo tako? Mm. Ha? Da. Dobro, ajde, ajde. Onda idemo po neku trenirku koju hoću. U New Yorkeru idem nešto vidjeti. To nisi prijavila. I idemo po Easy Peasy možda. Ni to nisi prijavila. To je to, vidimo. Idemo mi po tortu, po balone i po Nikolasu još nešto. Joj, po...
Mi na semaforu snimamo vlog, a policajac na motoru pored nas. Evo ide, moram ići bok. Ja to kupim. Nije nas policija zaustavila. Mi smo sretnice. Kaj trebaš kupiti? Ja vam to poželim. Ajde, idemo. Pa piša ti. Kivano. Da ja znam. Kaj hoćeš? Ti si luda, pa ti svašta možeš. Aj, Melen, pogledaj ih. Kaj tamo? Kaj buš sad napravila? Ne moraš u to staviti, to je, ovo je posudica sa kodom za ovo, Elen, pa ne, seljo beljo. Hoš ti uzat dva silikona? Ja ružnije nokte nisam vidjela od toga kaj su njoj napravili u Rich Nelsu, tako da u Rich Nels ne idete. Nekom dobro. Ovo je grozno, kaj za te novce grozno, kaj da ne govorim, briga me. Idemo. Kupili smo glavno sve. Šta smo... Dobro, što smo se onda dogovorili? Koja radi koju tortu? Ja radim cheesecake. Ti radiš cheesecake, ja ću napraviti kinder, neku kinder čokoladno, kinder čokoladice, nešto i karpati. Uglavnom sve smo kupili, žurimo, ja idem kupiti, moram neki vijenac upeljati, moram ići raditi. Ti, Eli, kaj ti školica lagano učila nešto, ovo ono, može? Može. To je to, a? Ajde, Elen, idemo, žurim, ajde. Gas, gas, trči, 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 trči. E, mi smo gotove, Elen? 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 Jel' moguće da sam opet izi pizi kupila? Ja, ajmo sad malo dogovori, tak ih izgubiš, kaj da ti napravim? Pa ne, to mi nije baš neka kazna, kad bom opet kupila. Kaj onda, mogu te... Ne, to, ako izgubiš, zabranit ću ti izlaske, ako izgubiš izi pizi još jednom, nećeš moći ići dva mjeseca van. Ne, ja ću ti to zabranit, mene to ne zanima, da? Da, da, znači ako izgubiš još jednom izi pizi naočale, ne ideš van. Pa ti izgubi izi pizi naočale, dođenja. Čuvala. Ha? Ne buš čuvala? Kaj si rekla? Daj reci, ljepotica moja, malo slatka, vidi mi je sva roza. Ajmo, Barbie girl. Onda smo zagovorili, neš ih izgubiti, jel tak? Ja idem tu, da, ajmo. Kupila sam ga u školi, gleda kak je mokar, ono, čekala sam ga kolu džak, on ono, ode na bus. Čovječ, on zaboravi da je šišanje. Još si mi napisao poruku, nemoj zaboraviti šišanje. Jel tak? Mene Robo je rekao, pošto on ide tamo, on kaže, Nikola s mama te čeka. Da, pa zato nje, ti, tebi je izgašen mobitel, jel mobitel ti je u ruci, ali ništa? Pa, ne može mi biti... Kaj? Ne može mi biti u razredu paljici. Pa da, ali kad završi školu, odmah se pali mobitel, jel tako? Glavno mi da se ljepotano šišat za svoj rođen, da bude najljepši, jel tak? Aha. Aha. Dobro, ja barim sam danas dobila samo iz matematike za učinu. Samo iz matematike? Da. Pre dobro, i to znaš rješit? Da. Ajmo mi se onda šišat. Evo, sredio sam se. Tako si rođendan. Da, da, da. Veselim se rođendanu, pogotovo poklonama, bazenima. I šta još? A daj mi reci, a kaj miš, kaj ćeš dobit za rođendan? Pa ne znam. Pa od prilike, ali imaš išta ono, ćeš išta dobit ili ništa? Pa nešto. A šta, na primjer, kaj ono misliš da ćeš dobit? Poklone. Pa da, ali kaj miš da ćeš dobit od mame i tate i braci i seke, kaj? To ne znam. Ni ono u peti kaj si želiš, pa nisi mi niš rekao kaj si želiš, kako ću ja znat kaj da ti kupim kad ni ne znaš kaj si želiš? Pa rekao sam ti ja. Kaj si mi rekao? Daj ponovi, kaj si mi rekao? PlayStation 5. Dobro. PlayStation 5 imamo dva u kući, kaj još ali, treći. Ja na tom nemam svoj account, tako da. A ovaj PlayStation 4 je malo... ništa.
Dobro, ja ti ne bom sigurno kupila PlayStation 5, to znaš već da to ne dolazi u obzir, okej. Onda bicikl. Bicikl? Kakav bicikl? Otkud sad bicikl? Kaj? Pa ja nam pojma, da ti hoćeš bicikl, ono tebi je sutra rođen. To ti dogovorim već, ono... A, sorry, to onda za sljedeći, ajde dalje. Onda... šta? Ne znam. A da, ja sam ti uglavnom jednu sitnicu kupila, lijepo ti ćeš se razveseliti, ja sam Barnado. Da? Ja sam bar nadam da ćeš se razveseliti, ja ti nisam kupila ništa i ti želiš. Dobro, nema veze, ajde, budemo to vidjeli, može. Sad žurimo doma, ide ona trening, ja idem na posao, tako da i onda na večer radimo torte. Ajmo! Kaj si rekao? Jel mi možda dati hint šta si mi kupila? Kaj da ti dam? Hint. Koga? Kaj je to? Kaj je hir? Hint. Hint? Da. Kaj je to buc? Znači kao, ja nisam bucar, ali... Dobro, i ti si bucar. Ja sam, to ti je kao... Sad kupiš nešto i onda mu daš kao nešto da on proba pogoditi, a daš mu kao nešto šta bi moglo biti. A, može, evo daću ti ovako. Stavlja se na glavu, štiti te. Kad si ga? De, štiti te od sunca. Kaj? Da, ide na glavu, štitite od sunca i možeš biti zgodan. Možete ići uz outfit. Kapa. Onda drugo, topi se u ustima, finog je okusa i ima puno kalorija. Okay. E, i to je dosta. Aha. Dosta, može. Aha. Kaj, nisi baš oduševljen. A? Nisi baš oduševljen. Ma ne. Mislim da znam šta je. Šta, daj reci. Kapa možda. Da, eto, dala sam u hintu. Uglavnom idemo doma, nećemo više o tom pričati. Do rođendana će se strpiti. Ajba! Da. Baka smo totalno u pripremi kolače. Sad radimo karpati. Baka će me malo to sve počistiti. Ja sam sve sranje napravila. Ide ovo i onda kuhamo puding od vanile. To ću od baka, ali ja ne znam baš puding od vanile. Ali ja sam napravila kinder tartu koja izgleda fenomenalno. I Jelen čekamo da dođe s kave i ona radi cheesecake. Tako da, to će biti sjajno. Uglavnom, karpati se pripremaju, pečnica se grije, baka će sad puding i onda ću vam pokazati kako je ta ispala. To je najfina torta koju sam ja jela. Evo. Hello guys! I'm over to the torta cheesecake. E, karpati je gotova, gledaj kak je lijepa. To je karpati, to vam je ko princes krafna. Malo se tu razlo, nema veze. To je princes krafna, gore ću staviti šećera, malo ću naribati čokolade. I to će biti super. To? To ti je ko princes krafna, ono ko kremšni, tajmo reći nešto. Prefina torta, ne zgla ovak nešto, ali je torta odlična. Meni je ovo zgla bolje. To je kinder torta. I šta je Jelen radi? Nemam pojma. Čas kaj go guys? Evo, peso. Uglavnom, kuhinju smo ubili. Tako da, Jelen kreće sa čisom. E, uvijek si ljudi, to vam moram pogledati. Story time! Ne u live-u, nekako. Moje ruke su božanstvo. Neko ko me ima može biti zdravljeno. Ok, guys. Welcome back and cheesecake. Sad si pa kako stavljeni smetite. Ajde. Me treba moj kafe. To sam sad pitala, vanja reki! Znaš kaj je rekla? Moram se skinut. Joj, čekajte, sad ide. Aj, još jedan lavoj, brzo. Brzo, labut! Ajde, ljudi, labut! Moram se skinuti, ljudi, labut! Moram se skinuti! Labut! Brzo, ajde, ljudi, kaj sta... 2700 ljudi, niko nema labut, pak... Ne, ja... No, bit će se dobro. Nemate za kiflu, ljudi. Labut je samo kiflu. Borna ima novu crnu, nekak je ružna, koliko da te izvodiš. Neka ima, neka mi svačiš. Bog zubak! Radije, mislim, nije nešto bilo labut. Slažem se, dobro, a navaj, ništa od labut, a dobro. Jebila, vi ste skrivi. Ne vidim, oće mi neko nešto. Mama, ovo je moj poklon, jel da? Da. Napravila si ju. Ajme, kako si ju lijepo uredila.
Koš si vrijedna, Jelen. I to je sad gotovo. Mm-hmm. Ajme, predivno si ju napravila. A kako će biti, ćemo sutra sve probati, jel da? Ajde, evo ga, to je to od nas. Jelen nešto dovršava. Čekaj da onakle i kuhinju, pa čisto loćemo mašinu. U live-u je tako da lako noć, Jelen. Dobro jutro, novi dan, nove pobjede, baloni su tu u autu napuhani, svjećice sam kupila, nije bilo plavih, onda sam kupila ove zlatne. Nema se. Torte su gotove, kao što ste vidjeli sve je gotovo, da sad idem malo još nešto pospremiti kuću i danas dolaze gosti, tako da nemam izdajniki preuzbuđeno, on se jako veseli, oni koji to sve jedva čeka, tako da idemo doma, sve to posložiti i onda, to je to, čekamo goste, ajmo. Gosti su nam se okupili, cijela obitelj, Margica tu slika. Nikolas, puši, sretan rođendan, Nikolas, aj puši. Bravo! Prvo moramo ovu godu skinuti. Može ovaj balon nastaviti za malo da ljepše to izgleda? Da, dok ljudi. Ne bi nas pomagala. Nema. Ajde, dobro, ajmo da vidimo, sve u redu, ajde. Evo, pravo na dobro. Pa jesam dobio slike 8 pojao. To si već pojao, dobro. Ovo je koverta, kaj pišemo. To si sve pare dobio? Da. Dobro. Pišem već što ćemo sutra dobio. Kaj ćemo? Okay, a, Nikolas, gdje novci idu? Meni. Mami za bombone. Zašto Raul novci idu svi mami? Za trepavice da si napravi. Onda još, onda možda neke silikone još veće. Ajme kako je lijepo. Ajme predivno. Prelijepo, baš super, to će ti super doći. Crne nemaš. Ajmo dalje. Ja imam tako mokle. Ne znam gdje sam. Aha, našla mi. Dobro. 5 bojena. Aha. Ajme, Nikola, to je baš stil kak ti voliš. Da. Znači, ko da te je rodila. Prelijepo. To mi se taman slaže u zona. Da, da, prelijepo. Dobro. Znači, u stvari najviše si para dobio. Koliko si para dobio? 200 nešto. Odlično. Mislim da ovo je malo veliko. Dobro, nema veze. Skoro je pao. No, baš je lijepa, jako lijepa. Ja nisam. Baš je lijepa. To, pa ti si kralj. Baš je, ovo je dobro, ovo je ko s TikToka Big Match. To je to? Da. Dobro. Sutra ćemo vidjeti šta ćemo dobiti. Dobro, ajmo spavati, čekamo tvoj rođan. Lako rođ. Dobro jutro. Kam idemo? Kupili smo Nikolasu bicikl, mali jedan. Pa idemo po njega. Jučer smo dočekali 12 sati. Jučer smo dočekali 12 sati s Nikolasom. Uglavnom, jučer smo dočekali ponoć s njima. On je pitao kaj smo im poklonima. I onak, pa Nikolas, nisi niš rekao kaj želiš za poklon. I mi ti ništa nismo kupili. I on kaže, a kaj je bilo ono hint, ona iz auta. Ja kažem, pa ja sam mislila da je to dizancija za YouTube. Idemo ga isto naći sada. Evo, spremi. Sretan rođe, tati. Jesi ti stvarno mislio da mi tebe ništa nismo kupili? Jesi ti meni povjerao ovo jučer? Nisi. A
Ajde, vidi kaj smo ti kupili, Nikolas. Najbitnije joystick, znala sam da će ga to, to si je htio. Da nije bilo bilje. Vjerno je to smo išli spavat sam da znamo. Samo je takav bio. A ja ih sutra moram sve uzeti, zamisli ti sad to. Dobar je. Dobar? Ajde. Da vidimo kakve si dobio to. Jeste lijepe? Da. Lijepe? Mhm. A možeš sad Nikola, ti uopće ne znam što je ovo. Čekaj. Ne trebaš to skidat, sam prerežeš sa škarama. Kaj je to romobil? Bicikl. Lažeš. Jordanke na izici. Čekaj. I nisi dobio Jordanke? A Jordanke si htio? Ajs. Aha, evo sada makramo kutiju. Ajde, tata baci kutiju. Kako ti je lijepi bicikalci. Evo ga Nikola, sveš jedan poklon. Držim bicikl. Jesi si tek ti, ja? Da. Pa nisi mi baš nešto oduševljen. Ili si u šoku? Ili si u šoku da. Ili... Kaj kažeš? Želio sam ove ili one crne zelene. A koje su ljepše? Otkud ti sad to? Dobio. Pa di? Gdje je to bilo? Daj primi taj bicikl, Nikolas. A kakav je bicikl? A? Aha, malo je koso. Nikola, skaj. Jesi ti sretan? Da. Jako? Da. Gledaj koliko me dioš. Da. Da. Izlaš kao da si ono. Kaj, jel si si to najviše htio? Da. Bicikl, to si najsretniji. Da. Tenisice nisi baš, jel? Nisam. Jesi. A joystick? Da. Da, najsretniji. Da. Kaj da te? U šoku sam, mislim sam da niš neću ti dobiti. Smo te prenkali jučer. Da. Dobro smo te isprenkali. Da, da. Dobro, aha. Mučimo se. Što da kaži? Pa kako se osjećaš? Ha? Pa kako se osjećaš? Lijepo. Malo u šoku. Uzbuđeno. Uzbuđeno? Da. Dobro, smo baš sve pogodili. Da. Dobro, danas idemo na... Rođendan. Da. Da. Bazene. Ajmo. Ko se ne smo zmazati? Tenisice. Nikad nisam. Da? Ja sam ti birala te tenisice. Pa znaš ti dobro birati. Ha, ja sam ti dobro izabrala. Da. Ha? Da. Nisu lepe. Njeni su te baš jako lijepi. Dobro, za... dobro sam te zavrao. Da.
Daj posljedno. I dobre Jordanke si zabrala. A Jordanke su dobre, ipak. A ko je to zabrao? A, ja. Pa, to je tamo to. Ono što smo rekli. Kakva je situacija? Spremni svi bagra. Otključala. Evo, otključat ću. Ko ide sa tetomarinom, ko ide sa mnom? Kaj ja vajem s Nikolašom tamo. A, znači, tu može ići za tri i još ja. Znači, Fran, ti ideš sa Tesom i sa Ellen. Naravno, pa ti ideš s dvije cure, buras. Jesmo, ajmo. Tamarina, znaš kaj mi moraš reći? Nikad nećeš biti gas. Ti meni moraš reći nikad nećeš biti gas. Nikad nećeš biti gas. Evo, s tobom idu cure i Fran. Dobro. Može? Ajmo, idemo. S tetom, kraljetine. Ajmo u Ferrarija, idemo. Banda, 14 komada lagano, još ću past u vodu. Ajmo, jedan sretan rođendan! Sretan rođendan! Došla na rođendan, kak ste si zamisle taj rođendan u toj trenirci? Ne. Nego? Razručavam i tako više nije trebalo biti. Kaj nije trebalo biti? Nisam. Aha, dobro, budete uživale. Ajde, pusa, idete kavicu spiti, budete spijele, ajde. Jel vam lijepo? Ajmo! Gašćina, Nikolas nema trčanja! Ups! Ne skakat! Ne skakat! Dakle, recim! Ajmo, dole! Može pozdrav za YouTube! Hello! Ajmo, gas! Smiju skakat! Gle! Ajde, Andrija! Babe, ništa. Šteru, svinjice, šteru, morili su se od bazena, od svega. Sve im je teta dala. Čekamo još tortu i s njima ćemo završiti ovaj rođendan, ovaj vikend koji je za mene bio malo već prenaporan. Ostarela sam. Jesu vas slušali? Cure, jesu vas slušali, dečki? A s druge, pardon, izvini. Puši! Bravo! Došli smo doma, već smo malo umorni. Malo previše, dobro. Pokloni se moraju otvoriti. Ajde da vidimo što si dobio tu od rođendana. Predivno. To ti je za putovanje, tamo kad ćeš ići. No, jako lijepo. Rekao ti da će biti majice dvije. No, super. Samo da mi to nije malo. Nije. Dobro, kuvertu ne trebaš otvara, to ćemo poslije, to je nebitno. Okay. Dobro, kao još imaš tu vrećice, to je isto kuverta, to je isto kuverta, ništa, tu su kuverte. Tu još, kaj, mislim da je tu to sve rastopilo u autu dok smo bili na bazenu, znam. To je isto kuverta, ne trebaš. Najviše si u stvari love dobio od svega, ali tako? Da. Još imaš tu dvije vrećice, te sve novce spremiš u jednu stranu. Ja sam prošle godine dobio i love boku. Da. To isto sve spremiš. Tu isto sam neke. Što je to, daj? Okej, ovo je kuveta. Ja sam ovo jedva nosio. U Nike čarape. Okej. Okay. Iza sport, nema Marina da sve misli. I još ti tu, ona ti je kupila još tek flis kratke hlače, to će ti doći. Znaš to već. I slatkiše, okej. Okay. Ona je kupila šta nije. Dobro, uglavnom, jesi ti zadovoljna sa cijelim rođendanom?
Koji ti je najbolji poklon? Aha, od vas. Ja razmišljam. A koji? Koji? Jel ti joystick? Jel već igraš na joysticku? Joystick, da. To ti je najdraž. Da, viš ti, to njemu možda milijon kuna, on kaj si hoće to, a to je nebitno. Da. Like, share, subscribe i vidimo se u idućem videu. Pozdrav!